Ona, dobro. Dobro. Ajde, krenut ću onda popodne, znaš, malo kasnije. Čućemo se, Janjic. Mleko ti je u frižideru. Kašice su ti na polici. A šta ti ja pričam kad ti onako znaš sve sama? Ćao! Pa kako sad da požurim kad sam u autobusu, razumeš, u sred ničega, ne znam ni gde sam, kako? Gde se vi uopšte nalazite? Pa kako ja da znam da je to sigurno? Moram da pitam. Jesi tu? Čekaj. Zovite kasnije, nema ništa slobodno. Pa kakva šala, bre? Pošaljite mi neko jebeno vozilo, nije bitno, platit ću duplo. Molim vas, hitno mi je, mama moja, ne znam da... Prijem. 487 preuzeo vožnju. Kaže da stižem. I nemojte da me zovete više dok ne budem došla. Meda, miško, leko pod trbuške, sanja da je zaspo ispod zrele kruške. Ma neka ludača hoće da je taksi dođe u susret dok ona sedi u autobusu na autoputu. Ma nije ni bitno. Kome je rekla mama? Pa kako je rekla? Pa je rekla tebi ili je to rekla kao da želi da pita gde sam ja?